Da budem iskren, o tome ću te na kraju pitati. Ovo je prvi put u mom radnom veku koji je dug, da sam u prilici da o Tigru, odnosno o Tigar Tiresu, mogu sa nekim da razgovaram ovako otvoreno, odnosno tete a tete. O tome ćemo na kraju, ali ću te sad za početak pitati ono zbog čega sam u suštini došao, a to je juče je objavljeno saopštenje, pričalo se u gradu. Pominjala se neka cifra o kojoj ja neću govorim, 30, 100, 300 i tako dalje i tako dalje. Što u principu, kada se šire gleda, nije dobro. Naravno, nije dobro iz razloga što se radi o Tigar Tiresu, pre svega. A ono ostalo ću kasnije, kasnije. Dakle, saopštenje je stiglo, stiglo je saopštenje iz Beograda. Ja uvek kažem da je njima lakše da napišu nego nama, bez obzira o čemu se radi. Zvao sam i tražio odgovor sa druge strane. Tražit ću i ovakav odgovor sa druge strane, jer je to moja moralna, etička obaveza da se čuje i druga strana. I pitao ću te odmah direktno, čime je sindikat nezavisnost u Tiresu nezadovoljan? Pre svega mi postojimo manje od godinu dana. Naše nezadovoljstvo proizilazi iz konstantnog pada zarade. Plate Tigrovih radnika, uzevši u zadnjih 12 godina, od 2010. od kada je Michelin preuzeo 100% vlasništva, konstantno padanje. Kupovna moć radnika je opala za preko 40, po nekim našim procenama čak možda i 60%. Zato što jesu zarade rasle procentualno u nekom procentu koji je pratio blago inflaciju, ali nije pratio rast cena na malo. Tigrovi radnici su u suštini na neki način prevareni. Mislili su da će konstantno plata biti dobra, mnogi su uzeli kredite, rešavajući svoje životne probleme. Ostatak para od plate, kad odbijete ratu kredita, im je bio dovoljan za pristojan život, a sada to više nije. Mnogi su nezadovoljni. Mi razumemo da mnogi u gradu i u Srbiji čak primaju duplo manje plate od nas. To je nama savršeno jasno. Mnogi se pitaju i na društvenim mrežama i u javnosti šta mi to želimo. Ali rad u teškoj hemijskoj industriji, ja kažem teškoj hemijskoj industriji, je zaista težak. Rad u verižnom sistemu je zaista težak. Prosek zarada proizvodnog radnika naših članova u januaru za 24 radna dana, znači to su i radne nedelje i noćni rad, je 77.000 dinara. Odbite noćni rad, odbite dnevnice kad biste radili u petodnevnom sistemu, odbite nedeljni rad. Mi se svodimo na nešto što je prosek u Pirotu, a što je manje od proseka u Srbiji. Opet kažem, to je težak rad. Znači, neki ga na zapadu porede sa radom rudara. Sa radom rudara. Životni vek zaposlenih u Tigar Tiresu je po našim nekim pokazateljima niži. Za muškarce u Srbiji preko 72 godine, za Tigrove radnike je znatno niži. To su neki naši pokazatelji, neka naša istraživanja, koja nisu potpuna, ali pokazuju, dokazuju da takav način rada u hemijskoj industriji, u Tigar Tiresu, je veoma opasan, to treba da se plati. Naše plate, naše zarade, kažem vam opet, su možda duple nego zarade radnika u poprodavnici, ali neko iz Tigar Tiresa non stop menja način sagledavanja zarada u Tigar Tiresu, poredeći ih sa platama iz lokala. To je zamena teza i to ne stoji. Do pre 4-5 godina je bila, gledala se zarada u branši, ali ste tada imali samo trajal, ruma gumu, maltene firme pred zatvaranjem. Odjedanput se pojavio je Linglong, kompanija Linglong,
za koje je preko 670 ljudi iz Tigra, ne samo iz Tigra, i Tigar obuće i Tigara, po našim informacijama, 670 ljudi je odavde konkurisalo za Ling Long i za Toyo Tires. Te fabrike još nisu izgrađene, u završnim su faze izrade. Mnogi inženjeri iz Tigra, dobar kadar, školovan kadar, sa ogromnim iskustvom je otišao za Toyo Tires. Definitivno. Definitivno. Znači, potražite podatke od kompanije da vam kažu ko je ovdje inženjer. Koliko je definitivno otišlo? Ja ne mogu da kažem sad trenutno... Proizvodni radnici? Ne, proizvodnih radnika malo, jer nije krenula... Fabrike nisu krenule sa proizvodnjom. Ali je 670 ljudi konkurisalo. Ja sam iz natiželje... Naših? Da, iz Pirota. Tražili su gumarci s iskustvom. Prijavljivali su se ljudi iz obuće. Jer je to gumarska industrija. Ja stvarno ne znam koliko će ljudi otići. Ali zamislite šta je to za ovaj grad da vam 300 porodica recimo napusti. Pola neko. Da 300 mladih ljudi sa porodicama ili bez porodica napusti grad za 5 meseci ili 6 meseci. Tigra će neći zamjenu. Dobit će druge mlade ljude. Opašće možda kvalitet dok se oni obuče. Nisu to zahtevna mesta. Ali ako grad ostane bez 300 ljudi, mladih ljudi, bez 300 porodica, kažem vam, inženjeri su već krenuli da odlaze. Vi imate problem u IT sektoru. Zato je otvorena škola u pedagoškoj akademiji za IT sektor i do školovavanja. Zato što imamo problem sa IT. U jednom trenutku su ljudi u IT sektoru manjkali. Nisu ni inženjeri zadovoljni. Dobro, interesuje me, ja znam Tigar, dobro, postoji jedan sindikat, samostalni, postojite vi, jeste i jedni i drugi reprezentativni? Ne, znači mi, što se tiče reprezentativnosti, samostalni je većinski sindikat, oni imaju preko 2400 članova. Nisam slučajno pitao. Da, mi po broju pristupnica imamo reprezentativnost. Ali nismo u ovom trenutku ne bavimo se reprezentativnošću. Reprezentativnost vam omogućava da pregovarate, potpisujete dokumentaciju i kolektivni ugovor bez svega. U ovom trenutku se ne radi ovdje samo o jednoj izmeni kolektivnog ugovora, a to je plata, odnosno visina cene rada. Ona se dogovara po kolektivnom ugovoru svake godine. Kolektivni ugovor je katastrofa. Što se tiče Tigar Tiresa, kolektivni ugovor je katastrofalan. Koga je potpisao? Potpisao ga je samostalni sindikat pred dve godine, tri. On se nadograđuje godinama. Nije ovo sadašnje rukovodstvo samostalnog sindikata. On je godinama projektovan i loš. Mi tvrdimo da samostalni sindikat nije samostalan. Ako vam u samostalnom sindikatu sede preko 200 menadžera, počevši od business unit lidera, što je pandan šefovima, rukovodioci, imate direktore, imate raznorazne, znači od N1 do N3 strukture rukovodstva sedi vam u samostalnom sindikatu. Dobro, samo da te prekinem. Da ne razgovaramo o crno i bijelo. Dobro. Da razgovaramo otvoreno, odmah ću te pitati. Ovo što si rekao, i prvi problem plata, i drugi problem Ling Long, to je da, da li ta dva problema muče sve radnike ili muče samo radnike koji su potpisali karticu kod tebe? I da li je to sudbina Tigar Tiresa i Pirota ili sudbina samo tvojih članova? Ne, znači... Ne, da li radnici reaguju? Na protestu, da. Na protestu u nedelju. Ne, da li te sreću? Radnici samostalni, ne bih ja Zvezda i Partizan. Svi su oni radnici Tigra. Na protestu, u nedelju, stao i veliki broj članova samostalnog sindikata. Mi smo uputili poziv samostalnom sindikatu. Da podrži, da vodi, da imamo komunikaciju. Oko štrajka nismo dobili nikakav odgovor. Mail postoji. Nismo dobili nikakav odgovor, makar da ne podržavaju način borbe, makar to, znači nismo dobili odgovor s njihove strane. A kažem vam, mi smo se zahvalili na našoj stranici Facebook i članovima samostalnog sindikata i veliki broj njih podržava ovu priču.
Kažem vam, mnogi iz nekih sličnih razloga, pozajmica, nekakvih poznanstava, znate, 40 godina postoji više samostalni sindikat, mislim da je registrovan u zadnjem obliku 2009. Navika je mnogo, mnogo loših navika je. Dajmo njih, ajde ovo sad da te pitam. Mada je to teško porazivati. O tome mi Piroćanci koji smo polulajci ili lajci razumemo ili ne razumemo. Ova hemijska luka se pravi u Pirotu. Ova hemijska luka se pravi i u Clermont-Ferrandu. Koliko je pojedinici proizvoda u Pirotu, koliko je pojedinici proizvoda u Clermont-Ferrandu? Odgovorit ću vam, pre tri nedelje Evropska unija sindikata, udruženje sindikata, je evropskim institucijama poslala jedno upozorenje, zahtev i molbu, ne znam dokle se, ovo je samo inicijativa bila, da prestanu sa preseljavanjem fabrika iz Evrope na zemlje Balkana, zato što kad dođu ovde, dobiju, pored jeftinog energenta, to je struja, gas, pored plasmana na rusko, zbog ove situacije sad problem, rusko tržište, uskoro kinesko, kao što smo čuli od našeg predsednika, dobiju jeftinu radnu snagu. Ali gasi se radna mesta. Oni su zatražili izjednačavanje, makar delimično, izjednačavanje zarada ljudi na Balkanu, odnosno fabrike koje su otvorili, ne samo ovde, nego i u Slovačkoj i u Češkoj, tamo je niža cena radne snage. Mislim da čak i Poljska delimično, zatražili su da plate, nema te razlike. Znate, plate u Evropskoj uniji u odnosu na naše zarade su drastične. Ono što je evidentno, što smo mi evidentirali, a to je da je učešće zarada u rashodima, a zarada je rashod, pre 5 ili 6 godina bilo 15% u tipu. Prošle godine 7,9, a dobit raste. Znači vi smanjujete učešće zarada u rashodima, plate po nama stagniraju, a dobit preduzeća raste. Sad se neko pita, da dobit preduzeća raste zbog realnog pada zarada, odnosno, pazite, mi smo izvoznik, izvozimo za euro. Dobro, moje pitanje možda pada u vodu, kad je pitanje ova hemijska luka, jer sam ja kao gazda, kao vlasnik Mešlena, došao u Pirot, zato što ću jeftinije da napravim ovu hemijsku luku i da izađem na tržište. Međutim, ako je zarada toliko drastična, ne želim da znam ili neka se zna, onda valjda postoji način na koji vi i vaše poslovodstvo i možda ljudi iz Francuske, jer nije svejedno da li ćemo imati teres u Pirotu ili ne, ali to je hipoteka koja će za kraj. Dakle, taj deo, da li ste uspeli da u pregovorima tražite da se skuplje plaća ova pirotska luka? To je naš jedini zahtev. Znači, kažem vam, zbog nereprezentativnosti, mi smo dali predlog. Naši argumenti su saslušani. Dobro, ali oni mogu da vas ne prihvate kao partnera? Normalno. Samostalni sindikat ima zakonsku obavezu da nas uvede u pregovor, a nije. Oni se vade da mi nismo tražili. Možda i nismo dovoljno bili uporni da tražimo, ali zakon im nalaže. Ono što smo mi uz analizu, znači primanja, rashodne strane, ono što sam malo prepričao, primanja, potrošačke korpe, rast cena na malo, inflacije, da li za poslednjih 10 godina poslodavcu, mi nismo čuli ni jednu zamjenu. Kažem vam da je normalno da kompanija je došla da zarađuje ovdje i zarađuje. To je dobro i za nas i za grad. Da se širi investicije, fenomenalno. Otvaraju se nova radna mesta. Jedan projekat prošle godine, mislim, 150 miliona. Ove godine je najavljeno opet ulaganje i znate da će biti ulaganje. Znači, naša deca treba da rade to. I to je dobro i pozitivno. Normalno je. Ali mi samo tražimo ono jednu malu, ne od dobiti,
ne dobit pripada deoničarima. Tražimo dostojanstveno da radimo, da živimo od tog rada, a ne da nam se umanjuje svake godine i da nam se spočitava da smo mi preplaćeni. Znači, neko želi da ja imam grižu savesti što sam preplaćen. Ne. Ja imam grižu savesti zato što je neko manje plaćen u gradu, za neko svoje rado. Za moj rad smatram i smatram da imam pravo da se borim za to, i ja i svi naši članovi, i svi zaposleni u Tigertajstvu, za taj naš rad mi smatramo da nismo dovoljno plaćeni. Kao što smatram da ni jedna prodavačica u gradu nije dovoljno plaćena. Dobro, da ne širimo temu. Dakle, ja sam ipak sindikalista. Ja. S obzirom na to da je u ovom trenutku stanje tako, juče smo dobili pismeni odgovor koji nije konkretan, ali smo ostavili prostora da se razgovara u smislu svi smo zajedno, svi smo za jedinstven cilj, a to je da nam bude bolje. I gazdi tamo i vama radnicima. E sad, šta dalje valja činiti u onom smislu da li ima radnika samostalnog, ili ajde, da li ima radnika koji nisu tvoji članovi, da su spremni da podrže ovo, jer lepo si rekao, ne može da se živi. I te kako, znači postoje, pored članova našeg sindikata samostalno, postoje radnici koji nisu članovi ni jednog sindikata i podržavaju ovu priču, ovu našu priču. Ja, opet, kažem, pogrešno je što radnici vode priču, o to je valjda srpska boljka. Ovde su trebali mladi inženjeri, inteligencija da stane, a mi da ih podržimo. Oni su trebali da vode ovu priču, a ne mi radnici. Ali to je srpska boljka. Ono što je najbitnije, ti radnici koji nisu članovi nijednog sindikata, oni nisu imali alternativu do pre 9 meseci i godinu dana. Znači, sindikat, on je postojao... Tako se polazi, daj samo da uđem. Da, oni nisu imali alternativu. Sad imaju. Normalno je da su oprezni. Iz nekog razloga nisu bili u onom sindikatu. Iz nekog razloga još uvek gledaju šta ćemo mi šta radimo i način na koji radimo. Bio si na poslu danas. Da. Pogotovo posle ovoga sad i doći još neki drugi da razgovaraju s tobom. Da li ima radnika koji te sretnu i budu grubi prema tebi? Ima. To su uglavnom radnici, članovi samostalnog sindikata koji imaju... Ne, nemoj da idemo odmah. Pa ja ne znam kako da vam kažem. Nema radnika koji... Imate radnike koji su isključivi zato što im je, kažem vam, dugi niz godina, danas je u jednu situaciju. Znači, najčešći odgovor u komunikaciji, nema ništa od toga. Koliko vas je donalo ovakvu odluku? Trenutno 580 članova nezavisnog sindikata. Jesi ih imao ti pred sobom ili su potpisali? 580 članova sa potpisanom pristupnicom. Pristupnice da, nego mislim sad ove stavove, ovo što tražite. Znate šta, mi generalno stavove anketiramo malte ne svakog dana radnike, za naše članove. Koliko vas rukovodstvo je donalo ovu odluku? Vi ste u povredništvu? Tako je. 17. 17. 17. Nije bila jednoglasna. I svi stoje odgovorni i za odluke da se traže pregovori i da se poveća obrat. Da. I još jedna stvar, što mora se slati, a to je da ne treba ići na lično. Ovo je opšte mesto, a to je ljudi tražimo veću platu. Osjećam to, u Pirotu se svi znamo, da neko to smatra da se ide na lično, jer će plata biti povećana i onima koji smatraju da se ide na lično na njih. Jesmo se razumeli? Jesmo, ali procentualno oni primaju mnogo veće plate. Ako se meni plata podigne 20%, menadžeru koji prima veću zaradu, da. Ne, ja ne znam, tajna zarada u Tigru je tajna. Znači, i ne svim menadžerima, neki imaju fiksno dogovorno, ali velikoj većini će biti plata povećana. Vidim, Republički sindikat je podržao. Rekao sam ti, lako njima da podrže, jer Goran ulazi ujutro, a oni su u Beorodu. Da li iza ređe imate i sindikat na zavisnost iz Clermont-Ferrand? U Clermont-Ferrandu trenutno ne postoji sindikat nezavisnost. Dobro, ali...
Postoji sindikat koji je član All Industriala, a UGS je član takođe All Industriala. To je udruženje svih evropskih, svih, velike većine evropskih sindikata, koje mi smo uputili zahtev u obrazloženju. To je moje pitanje. Ošto da izađete iz ovih okvira i da tražite podršku? Da. Odnosno, ocenu stava vaša. Baš zbog onog što sam vam malo pre rekao, zbog one sugestije i tog udruženja evroparlamentarcima. Oko preseljenja, oko ujednačavanja. Znači, Balkan se prazni. Radnici masovno napuštaju Balkan, trbuhom za kruhom idu u Evropu. Balkan se prazni. Mi, radnici sa Balkana, vredni, su konkurencije radnicima u Evropi. Jer konkurencije su. I ljudi iz Evrope nalaze sve teže posle. Jesi... Zato što smo mi spremni za bilo kakav rad, a normalno ponižuju ceni rada. Jer neko razgovara kao što sad ti ja razgovaramo, neko iz rukovodstva Tigertajersa? Da, da, znači ja s te strane nemam znam. Oni nas pozivaju, redovno obaveštavaju nas o pregovorima sa samostalnim sindikatom, mi uvažavaju naše predloge, slušaju naše predloge, kažem vam, naše argumente proslede centrali, po njihovim izjavama proslede centrali, i tu se komunikacija završava. E, to me sad interesuje. Da li ste imali neku komunikaciju, pismenu ili ne znam, Skype-om, telefonom, bilo kako, sa nekim iz rukovodstva tamo? Da, da, mi smo uveli praksu da u poslednjih 3 meseca redovno mailove, sugestije, primedbe šaljemo i centralu. I ovde i gore? Da, centralu Klemu Monferranu. Je li ima odgovora? Da, pre protesta je bilo i par puta posle toga neke sugestije. Uglavnom se svodi na to da će sve biti rešeno. U smislu? U smislu komunikacije, da komuniciramo, da će sve biti rešeno. Ljudi moraju da shvataju, štrajk koji smo organizovali je zakonski način pritiska na poslodavca. Ko je štrajkovao? Kaži mi tačno, istinu, da se ne... Evo ovako, znači, mogu da vam kažem, po radnim jedinicama, znači, na mnogo mesta u Tigru, zbog tog jednočasovnog štrajka upozorenja, nemoguće isključiti mašinu. A da posle toga nemate neke probleme ili start mašinu. Tako da je minimum procesa rada ispoštovano u mnogim mestima, mnogim ovim radnim jedinicama, pre svega Baljara. Tamo niko ništa. Stala je prerada, delimično. Broj radnika? Pa sad trenutno ne mogu da vam kažem, ali mislim da je 80-ak. Dobro. Znači ono što stala je konfekcija, ne znosim sad dove činjenice, uglavnom 97-8%. Vulkanizacija ne, završna kontrola je stala. Delimično je stala ova... četvorovaljci, delimično kažem četvorovaljci, i sad tu pojedinačni slučaj po mašinama u onoj drugoj fabrici, novijoj, ti si dva... na vreme prijavili... Da, znači zakonska procedura nas obavezuje da prijavimo poslodavstvo 24 sata, pre toga po statutu mi moramo da dobijemo odobrenje od naše centrale, po našim unutrašnjoj organizaciji, znači, kao što je protest ne skupio po zakonu, prijavljen sa svim... Ukupno, pretpostavka, ne možem da kažeš broj tačan. Pa ono što kod nas je sakupljeno plus procena, da, u dva te, da. Stalo negde 25 ljudi, mislim, tako nešto. Koliko? 25, ali govorimo o ljudima u smeni, od stotina. Znači, 25-ora radnika je stalo? U dva te, dvotočkaši. Ali ukupno procent između 280 i 35 350, najoptimistični. Ali nije to suština. Jer to do sada najveće... Ne, mislim da je bio poslednji pre 15-20 godina, tamo negde 2005. Dobre, to je u ovom tom vremenu. Pa nikad nije niko ni štrajko u Mišelinovo doba, niko nije ni štrajko. Dobro, vi ste ovo zvali protest ili jednočasovno obustava rada? To je po zakonu, znači štrajk upozorenja. Upozorenja, da. Dobro, sad tu u istoj hali, jedni rade, drugi ne rade. Da. Je li bilo toga? Da. Pre rade. Tu gde ja radim. To je njihovo pravo. Ali niko nije zamerao.
Niti smo mi njima zamerali što su radili, niti oni nama što su štrajkovali. Mnogi su bili možda primorani da stanu zbog manipulacije koja je stala, delimično. Znate, nema reprobe. Koliko sećam, na početku si mi rekao da ste tražili sa samostalnim sindikatom da razgovarate sad u oči ovoga. Poslati mail. Sim poslao mail? Da. Da, tamo se znaju imena. Predsednik Petar Petrović i tako dalje. Ja sam se obratio predsedniku. Šta kaže predsednik? Ništa, nisam dobio odgovor. Nikakav odgovor nisam dobio na mail. Prošlog puta kad smo ih pozivali za protest, odgovor nije bio direktan, bio indirektan, na oglasnim tablama gde su nas optužili za nekakvu ličnu korist. E sad, ovo hoće za kraj. I ti i ja smo rođeni u Pirotu. I ti i ja smo živjeli ovde i živimo ovde. I svi dobro znamo da je Tigar Tajers, ajde da tako kažemo, vulgarno ili istinito, da hrani Pirot. Da smo po zaradama tu i tu, zato što je tako. Da je Tajers treći izvoznik. Svi se radujemo tome. Svi poštujemo to. Svi znamo moramo očuvamo, nemoj da se Francuzi naljute, pa onda pitamo, otvoju dobro je, investiraju, ulažu i tako dalje. E sad, ja se odvajam od tebe. Ti si radnik, ja sam novinar. Rekao sam ti na početku, do sada nisam imao priliku da razgovaram bilo sa kim. I ja znam da će biti prigovora, evo ga, ovaj prvi, pa će onda biti prigovora, vi ste očito da zatvorite Tigar Tajers. Ima i takvi, sigurno stiže od tebe. Da. Dakle, treba biti jasan u stavu, da otvoreni razgovori, da ono što vi tražite, da sve to ima dobronameran cilj, sličan onome što su oni rekli da svima bude dobro. Prema tome, dragi radnici Tigra, svi, 3600, ovaj razgovor sa Goranom Jovanovićem je dobronameran. Novinar Nenad Pavlović je došao dobronamerno da razgovara sa Goranom Jovanovićem, jer smo obojica rođeni pored Nišave i volimo Tigar Tajers. Ne bih želeo da se provlače. Apsolutno ne tražim alibi. Svako ima pravo da ocenuje i tvoj i moj rad. I tu će sve se završiti. Ali da se shvati da postoji dobronamera, da postoji obaveza ljudi koji vode jednu veliku kompaniju, ili ljudi koji su vlasnici, da izađu u javnost. Mi smo do sada dobijali samo neke mailove kratke. Razgovor je nemoguć bilo sa kim. Ja ću tražiti razgovor. Znači, tražiću razgovor sa nekim iz Tigra, koji je broj jedan trenutno u Tajersu, i tražiću razgovor sa predsjednikom samostalnog sindikata. Zašto? Ne da bi meni bilo večeras lepo da spavam, ne nego da im pruži mogućnost da 3600 radnika čuju kao što su čuli Gorana Jovanovića, da čuju i Petra Petrovića i Jovana Jovanovića i da onda imaju svoj stav i naprave sveukupno utisak i procenu. U tome je obaveza profesionalnog medije. Znate šta, Tigar Tajers je trenutno četvrti izvoz. Ne treći, četvrti. Dobro. Ali tu smo. Deter. Ovim investicijom i investiranjem u radnike, povećanjem zarada, a pre svega i najbitnije ono što smo tražili, a to je vezivanje zarade za rast cena na malo, jer se spremaju po nama loša vremena, gde će čak i posle izbora... Povrh svega i to. Da. Znači, to smo tražili, takođe. Možda nije najbitnije sad povećati zaradu za 20%. Možda je neophodnije sada uliti sigurnost radniku koji će da Tigar sa trećeg i četvrtog mesta, nakon novih investicija, nakon zapošljavanja novih, da izbije na prvo mesto. Na prvo mesto kao izvoznik. Širimo kapacitete, ali treba uložiti u radnika, ne samo u mašine i u zgrade. A ulaganje u radnika je da mu date stabilnost i sigurnost, da može da planira. Kažem, šta će se desiti ako 300 porodica napusti Pirot? Trbuhom za kruhom. Da li će to Ling Long, kad prođe korona, ako stane ovo, pa mnogi će da odu i na zapad. Da li su radnici interno obavešteni o svemu? Da.
Apsolutno. Imaju komunikaciju rukovodstvo i radnici. Ne, rukovodstvo i radnici. Rukovodstvo i radnici. Preko ne znam, nekih glasila, biltena. Ali to su dva različita gledišta i dva različita stanovišta. Čak tvrdim odgovorno da i samostalni sindikat i mi sad, zadnjih godinu dana, i tekako amortizujemo nezadovoljstvo radnika, i tekako. Amortizujemo zato što ih upoznajemo i sa zakonskom regulativom i sa... Moja želja je da i ovaj razgovor amortizuje radnike, da shvatimo svi da smo zajedno i da samo ako svima nama bude dobro, da onda možemo da živimo dobro u malom gradu. Ja se slažem sa vama apsolutno. Nadam se da će tako i biti. U suštini, mi razgovaramo i dalje sa poslodavcem. Kažemo, ovo je tačka pritiska na poslodavca, da shvati, da razume radnike. Razgovor sledi, ali slede i one drastičnije mere sindikalne i borba. Kažem otvoreno, da je ovaj razgovor u kom ja ne pravdam sebe, već pokušavam da kažem, da prenesem tvoje stavove, da je ovo trenutak u kojem moramo ili morate da se razumete, ili bi trebalo da se razumete. Razumeli smo se ti ja? Da, apsolutno. Ono što poručujem tim ljudima koji rade na značajnim mestima, i oni su nezadovoljni. Nađite neke mlade inženjere, neću da pominjem cifre za koje rade. Rade za cifre manje nego velika većina radnika u pogonu. Školovani inženjeri, inteligencija, ovog grada. Ja se nadam da će Francuzima biti preveden ovaj razgovor s tobom, što je bitno ili nije bitno. Bitno je da razumemo problem. Ovako, ako sam ga ja razumao na jedan način, a drugi na drugi način, onda je to disonantno. I onda sam ja neko ko gura prst, što nije bitno. Evo, prihvatam da guram prst u oči ako 3600 radnika budu živjeli bolje. Ta borba sindikalna za radnička prava, za platu, za bolje uslove rada je konstantna. Ona će da bude večita. Ona je večita. I u toj borbi ide i uz tu borbu ide i napredak. Znate, ono što mi kao mlad sindikat i mi prelažemo... Sasvim kratko za kraj. Dalji koraci. Šta sutra? Šta preko sutra? To sve zavisi od poslodavca. Znači, ukoliko ne nađu za shodno da setnemo i da nađemo neku sredinu i kompromis, a mi jesmo za kompromis, ali smo beskompromisni što se tiče neke granice, a to je ugrožavanje ne životnog standarda, nego standard, dosadašnjeg standarda Tigrovih zapošljenih. Daleko od toga da je neko ko radi u Tigru gladan, ali, kažem, dosadašnjih standarda Tigrovih zapošljenih, i ono što je najbitnije, vraćanje pravog dostojanstva i normalnog načina života, a ne da se pitate da li će benzin ili cene da skoče. Spremni smo i na radikalizaciju, odnosno na totalnu obustavu rada. Gorane, ja sam došao upravo pod dostojanstvo Tigrovog radnika. Evo, tako ću nazvati i ovaj razgovor sa tobom. Hvala ti, mlasi čovek, gradsko dete koje razume život, i ja se radam da će nas razumeti svi. Koji čovek u Tersu sa kim treba razgovarati? Može da mi pomogneš? Ja mogu da... Ne mora ime i prezime. Ja mogu da kažem s kim mi pregovaramo. S kim pregovarati? Sa direktorom ljudskih resursa Zoranom Kostićem. Direktorom? Ljudskih resursa, on je takođe Sonja Nikolić, osoba za socijalni dijalog, i spravne službe Dušan Lukić. To je njihov pregovarački tim, imenovan od direktora koji je stranac, da za pregovore sa sindikatom. Nema politike? Ne, apsolutno. Ja bih volio da to znaju svi. Ne. Da politiku, slovo, smo prvi put i ja sada pomenuo. Nema politike u sindikatu, kod nas je strogo izabrano. U ovom štrajku vašem? Nema politike, apsolutno. Znači, ne. Čak u povereništvu sede različito politički angažovani ljudi. U mom povereništvu. Ali ni jednog trenutka niko nije pokušao ni da zloupotrebi, ni da upotrebi politiku. Niti će biti tako. Zato što je ovo pitanje, kažem vam, radničko pitanje, pitanje sindikalne borbe, a ne političko pitanje. Gorane, ja ću ovo objaviti od tačke do tačke.
Slobodno, normalno. Apsolutno. A vama se zahvaljujem na ovom intervju i drago mi je možda smo objasnili građanima Pirota šta to stvarno žele ljudi iz Tigatajsa. Hvala ti lepo, još jednom levati ruku. Hvala.